Nisam ti nikad pričala o njoj. Ne. Nije to niti jedna od žena koje poznaješ, niti koje si sretao. Možda. S vremena na vreme. Poznaš nešto njeno u nečijem pogledu ili ti se učini da njen osmeh pleše na drugim nekim usnama. Možda te prevari poneka strast, ali to je samo privid. Veruj. Ne, ne znaš je sigurno. Prosto nije bilo prilike. Mada, kako je odista moguće da ti je nisam pokazala? Bila ti je čisto tako blizu, nekad ti suviše, možda. Mada, bilo je trenutaka kada ste se i okrznuli ramenima u mimohodu, čak. Taj miris zbog kojeg si se trgnuo i tek poluprofilom okrenuo. Taj ubrzani ritam tvog najživotnijeg mišića, jeza koja se sjurila niz leđa, a dlanovi pokrili obraze. Bilo je zbog nje. Dotakle te sobom na način koji će zauvek obeležiti tvoju želju. Ne, ne znam je li bilo stvarno. Ali bilo je jako. Bilo je sigurno. Pa nisi mogao da to ne osjetiš. To su sekunde koje kao varnice sem žigošu ti srce, misli, svaki utisak. Žigošu te celo. To su sanje koje posle ispunjavaš njom pred spavanje, crtajući joj telo po tami spavaće sobe, nagađajući gde bi mogao da stoji onaj mladež. To su meseci čežnje, nadanja, željenja, zamišljanja, odustajanja, pa opet nadanja, uzdisanja, nestvarno bolnih strasti, pesama, melodije. Misliš, da li je to moglo promaći? Misliš da su to badem, a ne njene oči? I da su te kupine tek tako nalik na njene bradavice? I nije to groznica. Nije ni bunilo. To ti se ona uvlači u svaku boru. Uzdah je poštansko sanduče među tirke računara. U svetu atmosferu nedeljnog ručka među uštirkane čaša i naftalin spavaće sobe i ljulja se ceo tvoj svet. To je ona! Pogledaj!